dvojica zauzetih muškaraca iz kuće na koje se Maja loži, a sa kojima još uvek nije imala ništa. Nisu zauzete, ima još dvojice koja hoće ona, pa smo onda većali pre neko veče. Koja, dvojica s kojima nije bila. Dobro, a ko su ti? Pa bila, ali je rekao da zna. Pa nisam ja to izjavila. A, ne, oni su rekli, ne ti. Mi smo pričali, pa ima dva čovjeka na kojeg se Maja loži. Na koga? To nećemo da kažem, što bi mi to rekli. Što ne biste rekli? Pa što bi rekli? Pa zato što sam navikla da si vrlo direktan prema drugim zadrugama. Pa ne, nismo mi, to je bilo više. Ajde, Mićo. Zvezdan i Mikića, kao što je sam ovo. Nije Mikića, mi smo rekli, to već je Zvezdan i Mikića. Za Mikića smo se... Za Zvezdana je htjela sigurno. E, Mikica je sedio tu pa smo Mikicu sprdali. Pa je onda Marija rekla, Miljana je rekla za Mariju, pa kao nisam ko su ja dvojica, Marija rekla... Ti kažeš malo pre pa nije zauzeti, kako nikad i jesu dvojica zauzeti. Ne, nije bila s njima. Aha, u tom nije bila s njima. I onda je meni Marija rekla, pazi ti da ti ne budeš treći, to je ono večer kad smo sedali. Zvezdan je sigurno, a jednog je ona begenisala, to je u stvari bila skapirao s polja, a mi smo to podržali. Šta, na koga je mislio? Pa pitaj Bilala, na koga je mislio. Gde je? Evo ga. A, to se kaže, pa pitaj Milana, on je malo bolje video. Kaži. Pa nije, istina je, to su Zvezdan i Mikica je sad, kako je da oni na to gledali, ja ne znam. A šta je to što si ti video s polja? Pa šta ja znam? Sve se vidi napolju. Pa kaljali sve se vidi napolju, ovo što Ivan kaže. A ne samo i napolju, mislim da su to ljudi ovdje primijetili. Samo ne smiju... Šta si ti primijetio napolju? Samo svi zbog Mikice i zbog... Čekaj, šta si ti primijetio napolju? Mene to zanima, to su rekli. Primijetio sam ja dosta stvari, nego... Ja te pitam... Ružno je malo pričat o to, Mikica opet ima ženu, Zvezda... Pa kad si već rekao, sad nije ružno. Rekao je, čini mi se, Miljan sada, Bilal je za jednog već video napolju. Ja te pitam za koga? Pa jedan i drugi. I to si video sa manje strane i prema jednom i prema drugom? Da, to ima, to postoji s njene strane. On je samo, ona ne bi se tu izgleda dopustila, sad zašto, ne znam, prije dopuštala svašta nešto. Šta je? Maja je rekla. Sad samo sa Majni ili sa njihove? Izvini, Maja, mi... Pitaj mi da čujemo do kraja odgovor. Ako ćeš iskreno, moje mišljenje je sa svačije strane. Aha, znači i sa Zvezdanovi i Mikićini prema Maji. Tu postoji nekakva blokada, kakva, zbog čega... Maja je rekla da će da zove Miljanu. Na video poziv. Dušica. Ja tako bilo? Aha. Tako bilo. I rekla si, samo da te pozdravim i da okrenete telefon. I da, to je 10. Znači... To gde će zvati? Pričao, nisam... Ti si rekla, Miljana, ko je rekla da će zvati? Da. Ja sam rekla... Maja je rekla da u 9. je finale, 10. žurka. Aha. I ona zove Miljana na video poziv, kaže, jel poznaješ ovog dečka? I pojavlja se Zvezdan. To je Maja. Ne, nisam. Ja tako bilo. Ja ste kunem ti se, tako je rekla. Mene zanima da čujemo Anđelo. Anđela, šta kažeš? Onda je Mikica ušao, da se Mikicu bačili. Ona nikad nije sretnija bila kad smo mi o tom pričali. A bio si ti Mikica tamo, došao si. Dobro, rekao si sada da i sa njegove i sa njegove strane. Mene zanima šta će Anđela kaže. Anđela, dobar dan. Nisu čuma. Čekajte, slušamo Anđelo pa će učati Mikicu. Evo, jel ja mogu da pitam samo Miljana kratko? Miljane, je li to stvarno istina da je... Jer nemoj sad da me lažeš, nego budi iskren prema meni. To za video poziv da je rekla da će 10. bila. Nisam ja rekla, oni se šalili. Sprdnje je pričala, je li sprdnje? Ti znaš da prepoznaš sprdnju istinu, želim da znam da li je sprdnje. Sprdnje je bila, zašto je ona izabrala njih, ja ne znam, ona je rekla Miljana. Ko je izabrao, pa nisam ja to rekla, to ste vi rekli. Maja je nju zvala. Ja hoću da znam da li je rekla. Maja je rekla, ona je nju zvala, već za nekog našeg druga zajedničkog, još ljetos. A, istina je to, ja sam to čuo. Još ljetos. Istina. E, istina, pa dobro. Bilo si tu, ljubite. To je 10. dan. Izvini, 10. kao Zvezdan i ona, 11. ona i ja, to je. I onda je Marija rekla, pazi da ti ne budeš treći. Ne, Miljana. Pa oni su rekli, hvala Mikice, Dušice. Miljana, ja sam da ti zoveš Miljanu na poziv. Ali, Miljana, napravio si mi kaos, Miljane. Pa mi smo se smijali, ti si ti okrenula. Smijali smo, ali to su oni rekli, ovo je sad baš... Da li je tebe Maja zvala lepo i pokazala ti jednog mog druga? Pa meni Maja nije zajebala. Evo, ako ti se smijali, to su oni rekli. Evo, poznatog i veoma uticajnog čoveka. Čekaj, sad nema iz početka. Ja mogla samo iskreno? Veoma poznatog i veoma uticajnog čoveka, kaže, Miksi hoće neko da te pozdravi. I onda smo se mi šalili na kontu toga da će 9. biti Zvezdan, a 10. posle žurke. Ko se šalio? Ti i? Ali ja sam udata žena, evo mi ga. Ja, Miljan, ali Maja je to potvrđivala i... E pa to! Faca i se ozarila i nije se bunila. Pa ja o tome pričam, znači da se Maja nije bunila i da njoj je bila u fazonu, pa da, desit će se možda kao... Nisam, da se desi. Pa nisam, ali nemoj da lažem.
nije sve bitno, ajde čujem. Nije u redu. Potvrđuje da ono druženje koje je bilo obostrano sa njihove strane, znači da bi se tu možda nekada nešto moglo desiti. Evo sad ćemo čuti, da. Dušiće. Da. Čekaj da čujemo Maju, kaži Maju. Pa, može slobodno da se pusti klip kako je to izgledalo, sad su oni okrenuli to na spodne nivi, ja sam Anđela što se stvarno primila na to, jer je baš bila šala. Ovde smo sedeli Bilal, Miljan, Miljana i ja. Šala kad ti nisi to rekla, kad si rekla to Miljana, nisi to rekla. Ali kaže da se Maja baš nije bunila. Da, Miljana kaže da je Maja bila u fazonu da se ne buni, nego da je to skroz okej, da se može desiti. Ma ja rekla glupost, glupost. Ne, nije se bunila. Pa evo, pa šta onda kažeš da šala? Krenulo je, izi, rasta, ali to je bilo izgledanje. Vidi, Ljubav, ovo šta se napravilo. Ne znam ja što ste slušali, vi se šalili. Krenulo je iz inata Bilalovog prema Maji. Tako on je rekao kako je bilo. I on je njoj gočio šta će, kako se napravi, onda je bilo u šali pa privali. Ne, tu ne postoji Bilalov inat. To ne možete sad okrenuti. On nije majki, oni su nemoj da okrećemo sad samo na taj razvoj. Dvoje ste se natjezali oko toga. Ne, meni sve s kim će biti. Ne, vidi, okej. Ja ne mogu pohvaliti što kažeš. Ali to nije samo, ne možemo samo zbog razgovora. Ne mogu da slušam na dva fronta. Dobro, evo reci joj. Evo vidi, Majo, to nije samo zbog jednog razgovora. Aha. To je zbog 101 tvog razgovora s njima i s tvojeg odnosa s njima. Pa ti si ljubavno, ti vidiš nešto što ne postoji. Čekaj, Majo, da li je bila priča pre toga? Tu su samo bile neke stvari. I ti nisi rekla, ma to nema šanse. I onda ne može to biti bila Alovina. Jel rekla Maja, ma to nema šanse da se desi. Rekla sam, ne lupajte gluposti, ljudi, ne sprdajte se. Ozarila se cijela. Posmela se i jesam. Posmela se, druže, kao da su joj rekli, vidi da će biti. Jel rekla, ali to se neće desiti? Nije. Jesam. Nije, majke.